Dobar dan, dragi moji, dobrodošli na kanal Letina kuhinja. Danas pripremam novogodišnje vanilice. Kao što vidite, tu je margarin, prah šećer, pola kora limuna, 2 vanilice, zatim sokić od limuna, pola limuna, tu je i 500 grama brašna, naravno i moj domaći džem od šljiva. I će nam potrebno 250 grama postog margarina. Najprije ću ga malo izmiksirati. Krećemo odmah. U izmiksirani margarin ubacit ću 200 grama prah šećera. Obično ide 250, ja ću staviti 200. Mislim, to mi je previše slatko. I naravno 2 kesice vani šećera. Pa onda pola korice limuna, i pola sokića ceđenog također limunog. I sada polako krećemo da miksiramo ponovo. U margarin i prah šećer postepeno dodajemo 500 grama brašna. Ja do ovog Deda Mraza sam se malo tako zanela. Ali nećemo sve odjednom dodavati, već onako pola, negdje oko 250 do 300, pa onda ostatak. A to. I opet ćemo malo mikserom, pa kad više ne može, onda krećemo rukom. I evo, dok se miksiralo, dok je moglo da se miksira, ja sam miksirala, sada krećemo normalno da mesimo. Znači, ovo je i suviše mekana ova smesa. Ostalo nam je još, otprilike, evo pokazat ću vam da vidite. Evo, to je nekih, 100 grama brašna. Evo, ja ću sada naneti ovoliko i ostaviti otprilike za još, pa koliko ovdje ima, nema više od, eto 2-3 supenih kašika. I sada lepo, fino mesimo kao testo, ali da nije previše tvrdo. I evo, krećemo sada lepo sa mešanjem. Podiže se ovo, ali nema veze. Znači, testo mora da je kompaktno. Lepo. Evo ovako. Znači, evo. Vidite koja je mekoća. Znači, ne previše da je tvrdo, nego taman onako kako treba, da možete da ga oblikujete u obliku kruga ili kako već. I evo, ja sada krećem da zamesim i ovo. I sa jednim delom krećem da radim, a drugi deo nosim da se malo ohladi. Eto. Vidite. To je to. Znači, 500 grama brašna, sigurno, znači, ali nemojte sve odjednom. Sve zavisi kako je brašno. Na kraju kad vidite da je mekano, znači i tih 100 do 200 grama ubacite slobodno i bez problema. Eto tako. Krećemo sada sa radom, znači jedno ostavljamo, eto malo, da ubacimo u ovaj frižider da se ohladi, a sa ovim drugim krećem sa radom. Idemo. I evo krećem lagano sada da razvijam testo. Znači nećemo ni previše tanko, ani baš mnogo da su onako da je debelo, nego onako srednje. Vratit ću zato što mi je mala ova površina za rad, pa neću moći sada ne znam koliko da, ali nema veze.
A sada preko obične ove oklagije, pošto sam običnu sada koristila, ovo sam oprala, ovo je meni kupila moja ćerkica Mila Draga, mamino sunce i mamino sve, i sada ću oklagijom jako da, ne jako, nego da išaram da ima irvasa. Vidite kako je lepo. Dobro je. Nadam se da ih vidite, ali potrudit ću se ja nekako. Su. Vide se. Dobro, ja sam kao neko dete, baš. Sada uzimam lagano modlice. I evo, drage moje ženice, draga moja zajednicu, kao što vidite, oba pleha sam napunila, tu su i cvjetići, i zvezdice, i Deda Mrazići, i jelkice, i jedan mesec, mislim ima baš onako šareno, čizmice, mesec, zvezdica, pa evo ga Sneško Belić, i sada ih pečem nekih 10 minuta prvi pleh, i 10 minuta ovaj drugi. Bilo bi poželjno kada se peku da nisu ono žute, nego da ostanu bele. I evo, draga moja zajednico, dragi moji pratioci, kao što vidite, novogodišnji kolačići fini, lepi su na stolu, zaista su onako hrskavi, mirišu na koru limuna, mirišu na sok od ovog limuna takođe, znači stvarno nemam reči. Ima prelepih figurica, ja sada ispod jelke svuda sada zavirujem da možete da vidite. Evo ga i Deda Mrazić, tu je i Sneško Belić, ne mogu da ga zoomiram, evo ga mesec, evo je jelkica, i sada ću ja, evo ga, sada ću ja Deda Mrazića da probam. Ukusno, prelepo, hrskavo, mirišavo. Verujte mi, mnogo je ukusno, a pritom je i posno. Eto. Šta da vam kažem, poštovane moje, drage moje carice, kraljice, lavice, draga moja carice. Eto toliko, ako vam se dopada ovo što je danas Leta pripremila, a vi za vašu Letić jedan lajkić i unapred vam hvala. Hvala svim mojim pratiteljima na ukazanom poverenju. Ako želite, zapratite kanal Letina kuhinja, potpuno je besplatno. Imate zvonce koje možete aktivirati i to zvonce će vas uvek obaveštavati o nekom novom receptu koji izlazi iz moje kuhinje. Eto, toliko od mene, drage moje ženice, dragi moji pratioci, hvala vam na ukazanom poverenju, hvala što vas ima u sve većem broju, zaista od srca, beskrajno hvala, želim vam svako dobro, puno zdravlja, radosti i veselja i do nekog sledećeg videa. Još jednom mnogo hvala i grlim vas i ljubim sve. Ćao!